Da, a pored Gorane, sa mnom u studiju ovoga jutra i Vesna Stanović, koordinatorka Sigurne kuće. Dobro jutro, hvala i vama što ste gošća. Dobro jutro, hvala vam na poziv. I uskoro će nam se u studiju pridružiti i Gordana Božilović-Petrović, advokatica. Tako da imat ćemo sada više različitih uglova u vezi sa ovom temom. Ali, Gorana, da počnemo od tebe. Tvoju priču čitaoci mogu čitati i u današnjem izdanju Kurira, ali svakako je mnogo bolja živa reč i da ajde krenemo od početka. Kako je sve počelo? Počelo je uobičajeno, kao svaka druga veza. Bilo je sve u redu, bilo je sve lepo. Voleli smo se, proveli smo dosta vremena zajedno. Onog momenta kad sam ja odlučila da odem i da prekinem sve to, kreće moj pakao, tako reći. Doživljavam svašta u poslednje vreme. Obično volim da se predstavljam kao jaka žena i mislim da nisam ni svesna toga kroz šta ja trenutno prolazim. Obično mislimo da se to dešava drugim ljudima, da se nama to neće desiti i slično, ali nažalost došlo je do toga da sam se ja našla u jednoj ovakvoj situaciji i sad vraćamo se na to da sam, da sebe smatram jakom ženom i želim da istupim u ime svih žena i da vidimo kako to da jednom za uvek rešimo i prekinemo. Da nemamo taj problem u društvu, ali evo sada, ja sam rekla u najavi takođe, dakle, to mesecima već traje. Nisi žrtva samo ti, već čitava tvoja porodica, dosta dugo ste i bili u vezi, on zna tvoje okruženje, zna tvoje navike, pretpostavljam, životne, zna neke tvoje rituale, kuda se krećeš, kada se krećeš, kako se krećeš. I to je sada sve u opasnosti. Zapravo, na neki način, tvoja svakodnevnica je ispunjena, kao što si i ti rekla, i pretnjama i pozivima. Kako to izgleda od trenutka kada ti otvoriš oči zapravo svakog jutra? Svako jutro spremam se prvo za posao. Ja već tu dobijam 10 do 15 propuštenih poziva. Obzirom da sam ublokirala sve brojeve, tu je bilo preko 70 SMS kartica koje on kupio, sa kojih me je pozivao u roku, u periodu od 6 meseci. Ja bih prvo naglasila da sam ja 6 meseci ćutala i puštala sam da se on ohladi. Mislila sam, zavoleli smo se, možda jednostavno tako reaguje emotivno i ostalo. Puštala sam ga, gde ja njemu nisam davala povoda, ja njemu nisam slala poruke, ja njega nisam zvala, nisam odgovarala na poruke, pozive i ostalo. Ali on nije prestao i ja sam shvatila da sam u problemu, da nešto moram da uradim. Pozivi i poruke su konstantni, svakodnevni, mailovi, LinkedIn nalozi, Instagram nalozi. To jednostavno nema kraja. A način na koji, da kažemo, maltretira i tvoje članove porodice, kako to izgleda? Pa ja sam to i rekla već vašoj novinarki, što je već i izašao u štampanom izdanju. On ima svakojake ideje koje ne znam kome mogu da padnu na pamet. Pre neko jutro sam se probudila, u 3 ujutru sam videla da mi je stigla kao glovo poruka da je neki kod, a ja sam spavala. I pozvala sam tatu da vidim šta radi, kako, i on mi je rekao da je u 3:40 ujutru zvonio na interfon neko iz pizzerije i da je poručena pizza na našu adresu. I nije prvi put da to radi, i ranije već to radio, poručivao je pice, pravio mi je ove lažne rezervacije automobila u rentakaru gde sam radila, gde sam ja morala umesto do 11 da ostajem do 3 ujutru, pošto je rentakar bio na aerodromu, i takva je politika firme. Ako neko rezerviše auto, ostaje se duže, i onda ja sam ostajala 2 do 3 puta do 3 ujutru i čekala sam tog čoveka koji je rezervisao auto, ali niko se nije pojavio. Onda smo saznali da su rezervacije došle iz Republike Srbije, iz naše zemlje, a ne iz Štokholma i ostalo gde su bile rezervacije. Si ti osjećaš uopšte bezbedno svakog puta kad treba da napustiš svoju... Apsolutno ne. Ulazim u auto, trčim u auto, zaključavam se u kolima. Pre neki dan su mi stizale poruke od njega, imaš 3 minuta da izađeš ili ulazim unutra. Ja sam se tada nalazila na poslu gde on zna da ja radim. Meni je neprijatno, mene je strah, ja ne znam, jer na poslu ne znaju svi kroz šta ja prolazim. Ja nisam rekla mojim nadređenima, mom menadžmentu, kroz šta ja prolazim, jer me je i sramota.
tresem se, tresu mi se ruke kada dobijam takve poruke. Bude tu i lepih poruka u smislu dobro jutro, ljubavi moja, onda popodne, šta ti misliš da možeš da nađeš drugog dečka, da ću ja to da trpim, pa kao nek mi se javi taj tvoj dečko. Onda išla sam u jedan restoran sa poslovno sa koleginicama sa posla za 8. mart, a on je pretpostavio da me odveo neki dečko i onda mi je slao poruke koje možete možda i videti već u novinama. Ali si ga sretala negde u svom okruženju u ovih 6 meseci? Jesi. Dakle, prisutan je i fizički, ne samo na ovaj način. Sačekuje me posle posla, vidim u auto. Međutim, sreće u nesreće je da sam ja tada svaki put bila sa kolegom kojeg vozim posle posla na voz i uvek je, kada vidi da sam s nekim, uvek pobegne. Dobro, ali to je neki tvoj način da se takođe zaštitiš u takvim situacijama, pretpostavljam. No, to je jedan od tvojih načina, a kada je reč o zvaničnim načinima kako da se zaštitiš, jesi li ti ovo sve prijavila nadležnim organima? Jes. I? U policiju gde ja živim sam bila... U policiji gde ja živim sam bila 5 do 6 puta. Dala sam 5-6 izjava. Nisam prijavljivala ovo svakodnevno što mi se dešava. Samo ove situacije, kao što mi je napisao, imaš 3 minuta da izađeš ili ulazim unutra. Tako neke koje su me više uplašile. Pa gotovo otvorene pretnje. Tako je. I policija mi kaže da će on eventualno kad tad pasti, da će oni posle njim popričati, da ga nisu našli na adresi gde je prijavljen. I to je to. Ništa dalje, nemaš od mogućih poteza šta ti možeš da uradiš da bi se osjećala bezbednije. Još uvek ne. Mesec dana je prošlo punih, ali možda je to nekome zvuči mesec dana kao da je ništa, ali za neko koje ulazi žrtve, to je 30 dana svakodnevne torture. Puta 24 sata. Da, dobro. U studiju nam se pridružila i Gordana Božilović-Petrović. Dobro jutro. Hvala vam što ste došli u redakciju. I sada kada čujete ovu priču, a ja bih se odmah nadovezala dakle, na ovu reakciju koja stiže iz policijske stanice. Je li to to? Je li su to mogućnosti koje se imaju na raspolaganju? Ovo je tipično što je devojka sada objasnila krivično delo proganjanja. Ovo je krivično, jedno od novih krivičnih dela koje je unet u naš krivični zakonik 2017. godine, upravo da bi se zaštitile osobe od ovakve vrste aktivnosti, da kažemo. Proganjanje u stvari predstavlja krivično delo proganjanje praćenje neke osobe, nedozvoljeno praćenje, nezakonito praćenje, mimo njene volje, u jednom dužem, u jednom određenom, da kažemo, vremenskom periodu. Šta je duži vremenski period? Pa vreme, znači, nije jedno praćenje danas vas prati više nikad, nego upravo ovako kako... Dakle, mesec dana je legitimno, dovoljno dugo. Baš ovako kako objašnjava devojka, prosto kao po zakonskoj definiciji objašnjava. Naročito je značajno da je svrha tog praćanja izazivanje straha, nesigurnosti, neprijatnosti. Sve te radnje koje preduzimaju mogu biti, kako je baš i devojka opisala, mogu biti vrlo lepe, slanje cveća, slanje, evo kao što je ručkova, pozivanje, poklona. Znači, ne znači samo da praćenje podrazumeva negativne aktivnosti, ali su aktivnosti koje ta osoba ne želi. Ili pak praćenje može biti kontaktiranje, recimo da bi se stupilo u kontakt s nekom osobom direktno ili preko trećeg lica ili preko nekih sredstava raznih sada informativnih sredstava koje su moguće. A koliko je na raspolaganju sada? A sada je to toliko puno, zaista da mislim. I sada vidite, taj osjećaj straha u stvari jedne ugroženosti koja se javlja kod oštećene, to je ta suština samog krivičnog dela. Zato što upravo što kaže devojka kad se probudi, ne zna da li sme da izađe iz kuće. E, to je to što čini suštinu dela. I zaista u tom nekom osnovnom obliku je predviđena kazna zatvora do 3 godine, a ukoliko dođe do nekog oštećenja u smislu bilo zdravstvenog, psihičkog, fizičkog narušavanja zdravlja, tu je već kazna i do 5 godina i naravno kao najteža ako bi došlo do smrtne posljedice, što je bilo slučajeva u praksi. Kad se nije reagovalo blagovremeno. Do 10 godina. Šta je osnovno što bi se preporučilo, evo ja sad ovako svim devojkama, obavezno da prijave, nema čekanja, svaku radnju da prijave, obavezno da sačuvaju poruke, ako je preko kompjutera, ako su SMS, da ih sačuvaju i da ih slikaju. Da obavezno obaveste svoje roditelje, prijatelje, znači sve ljude koji mogu ipak na neki način da ih zaštite i da im pomognu. Ali najvažnije je da se obavesti policija. Bez obzira koliko u prvom momentu to je izgledalo, da li će pružiti pomoć, neće pružiti, da li je to ozbiljno. Ako ne zna se,
kao da nema dela. Ako jedna devojka, pa druga, peta, jer vidite, samo krivično delo je upravo kriminalizovano tako ponašanje zato što se to sve ponavljalo. Da ljudi nisu prijavljivali, to krivično delo ne bi bilo ni oformljeno. E, upravo i to je ista ideja. Prijavite, sačuvajte poruke, obavestite sve koje znate, obavestite komšiluk, znači sve oko sebe i da se onda podrazumeva jedna akcija koja je neophodna, naravno, od strane pre svega SUP-a pa tužilaštva. Jer ovo je bitno da su ovo krivična dela koja se gone po službenoj dužnosti. Znači, nije vaša volja, hoćete prijaviti, nećete ili će se voditi postupak. Kad prijavite, vodi se, znači, po zahtjevu javnog tužioca. Dobro. E sad, Vesna, ovo je, ja bih rekla, jedan klasičan primjer i psihičkog nasilja. Sve ovo što smo sada čuli od Gorane. Ali kako vi ocenjujete reakciju policije i zašto prvo samo se usmeno reaguje ako vidimo da to maltretiranje traje već duži vremenski period unazad? Znate kako, prvo, vrlo sam, ajde, uslovno kažem, ponosna, iako nemam razloga da budem, što je Gorana ovo prijavila i što priča ovome ovako na televiziji jasno, glasno, jer to je u stvari suština, da mi moramo što više žena da naučimo, da prijavljuju, da pričaju o tome i da znaju da će biti zaštićene. To je u stvari suština ove njene priče. A naravno, ja kroz svoju praksu mogu vam reći da većina žena koja se nama obraća za pomoć, ili bolje rečeno, većina žena koja je u sigurnim kućama, je upravo prošla kroz neki od ovih oblika nasilja. Ovo je novo krivično delo, kao što je rekla i Gordana, vezano za proganjanje, znači posebno krivično delo. I upravo ovakve situacije su dovele do toga da se to krivično delo uvrsti u krivični zakon. Jer mi smo imali priča ranije, mislim, ja ne mogu sad da pričam priče kakve sam ja slušala žena i sa sličnim pričama kao što je Gordana, gde recimo žena u svom stanu kako pogleda kroz prozor, ona vidi njega koji stoji. On ništa ne radi. On stoji, ona ga vidi i naravno ona se trese sve vreme. Ali kad pozove policiju, policija dođe i kaže ne može mi tu ništa, on ima pravo da stoji. E, to je upravo to šta radi policija. Policija, nažalost, reaguje onda kad se desi najgore krivično delo, onda kad ih pozovete, kad je već nešto što je vidljivo, što ugrožava život žrtve. Sad ja, dobro, Gorana će to prijaviti, odnosno objasniti kasnije, jesu li te poruke preteće ili su samo poruke. Jer i to je velika razlika i to je nešto što će biti bitno u tom delu koje policija treba da vodi. Ja sad, nije bitno koja je to policija, ali mi moramo da znamo, a i policija mora da zna da se od ovakvih stvari počinje. Tako je. A da sledeći korak može biti i fizičko nasilje, a da nakon toga možemo imati tragediju. Da ne govorim šta sve postoji. Da vam ne kažem podatak koji je strašan, da je u Srbiji od nove godine ubijano 7 žena. Prema tome, to su strašni podaci, ovo je tek april, to polovina aprila. Prema tome, ako pričamo o tom obliku nasilja, uopšte o nasilju, kao ovo što je Gorana doživjela na neki način, može da bude indikacija da je on spreman na sve. Jer on bi posle nekog vremena odustao, shvatio da ona neće i doviđenja. To je neka rastanak, jedna normalna pojava u svim situacijama života. Prema tome, rastanci postoje i kod između roditelja i deca, kamoli između partnera i to mladih ljudi koji su bili u vezi. Prema tome, suština je u tome da se to prijavi, da se o tome priča i da mi imamo što više informacije na tu temu. Jer lakše ćemo pomoći da se devojka na vreme upozori, skloni, da se on skloni, što je uloga policije, da bi ona mogla slobodno se kriće. Dakle, da se preventivno deluje. A ne da ona na radnom mestu gde radi očekuje da će se on pojaviti. Pa znate, oni to rade namerno, jer u suštini oni hoće da njoj napravi problem na radnom mestu. I to radi i oni, i to rade ostali nasilnici. Onda dođe, lupa, čeka i naravno one koje poslodavac, on čeka da šta ti nam ugrožavaš posao. On se tu pojavljuje. Onda dolazimo do drugog problema u našem društvu, a to je stigmatizovanje žrtve i zapravo pogrešan odnos prema žrtvama. Tačno to, ali pazite, ja sam, primjer radi žena iz sigurne kuće, skoro pričala, on je nju maltretirao, a radili su u istoj firmi. I znate šta se desi? Ona je dobila otkaz. Ne on koji je maltretirao i bilo evidentirano i u policiji sve ostalo da je nasilan. Tu koji i svašta nešto. Ali ona je dobila otkaz. Znači, taj poslodavac je rekao zašto ti više nemoj da dolaziš.
a ne njemu, devojci više da dolazi. Što ću da kažem, ta diskriminacija prema ženama je potpuno vidljiva, ali nećemo, ovo nije tema, mislim da... Ali i na neki način i jeste, jer je sve uvezano i ima zapravo, da, dosta toga u odnosu prema žrtvama. Nastavit ćemo razgovor i baš hoću i sa Goranom da popričam dalje šta se očekivalo nakon te reakcije policije, odnosno nije bilo reakcije, ali ćemo evo sada čuti i štićenicu Sigurne kuće, koja je pretrpela i fizičko i psihičko nasilje, da poslušamo i njenu ispovest, jer će nam dati još jedan ugao nove priče. Da. Psihičko, meni što je bilo najteže, to je bilo kada vam preti ubistvom, da nećete dočekati. Prošlo je. Dugo nisam pričala na ovu temu, pa nisam ni otvoreno pričala. Najviše mi je bilo psihičko, što mi nije dozvoljavao da vidim moju porodicu. I to mi je ono bilo najteže. Ja sam imala sa njim ipak 5 godina. I za tih 5 godina ja moje nisam videla sve ukupno 5 puta. I to izlaženje, na primjer, kao neki zatvor, u zatvoru. Ne možete da odete ni sa decom, ni do parka. Sve vam je ograničeno. I to psihičko, mislim, na mene je ostavilo najveći uticaj, mislim, nekako najveće oštećenje ostavilo mene. Mislim, ja to sam prikrio, nekako držim u sebi, ali, mislim, pretnje, meni je to, mislim, najveći, što ni dan danas ne mogu neke stvari da prebolim ili da prežalim ili da pređem preko nekih stvari. Mislim, ne mogu da nađem pravu reč koja bi opisala taj osjećaj u meni. Ja sam trpela i onda kada je moje dete nastradalo u tom slučaju, pošto je u tom poslednjem trenutku, mislim, u tom poslednjem dešavanju kada je moje dete izašlo povređeno iz tog slučaja, ja sam samo sabrala se i rekla, ako sam ja trpela i ako ja moram da trpim, ali ne moram, moje dete ne mora. Jer moje dete je izašlo povređeno iz tog dešavanja i iz tog maltretiranja, iz tog nasilja. I imao je traume dete i ja jednostavno, kad sam videla i videla da je moje dete ugroženo, onda sam napustila. Dobro. I verujem da je mnogo teža priča kada su i deca uključena u celu ovu priču i kada, dakle, to od psihičkog nasilja dođe i do fizičkog. Ali, Gorana, dakle, ti si prijavila sve ovo policiji pre koliko? 14. mart je bio, to je malo jače od mesec dana. Da, dobro, dakle, prošlo je mesec dana, gotovo nikakve reakcije nije bilo, ali ono što evo imamo i u štampanom izdanju, ti si rekla da si shvatila da je on upoznat sa prijavom. Kako? Tako je, meni je stigao mail 9. aprila, ali nisam rekla da sam ja bila već da dam izjavu i u 29. novembru, a prvo sam bila u stanici gde sam prijavljena. Na opštini na kojoj živiš, dobro. Tako je, a onda u 29. novembru oni su nekako mnogo ozbiljnije shvatili sve to i pričala sam sa 2 inspektorke, one su uzele izjavu i one su postupile na po prijavi suda, jer ja sam podnela privatnu prijavu u visokotehnološkom kriminalu. Dobro. I oni su po tome postupili, pozvali su me i sad ne znam tačno šta se dogodilo, ali ja smatram da su oni otišli na njegovu adresu i da su možda ostavili neki nalog gde su možda napisali da sam ja prijavila i da po tome dolaze. Postupaju. Tako je. I onda taj dan mi je stigla poruka, e-mail tačnije, od Filipa gde je napisao ladno si me prijavila izdajice. Tada sam ja postala svesna da on zna za prijavu, što je mene dovelo u još goru situaciju, da ja sada ne znam da li ću ja u njemu probuditi bes, ljutnju, kako će on da reaguje povodom svega toga. A šta bi tebi značilo u ovom trenutku kao reakcija, ajde, nadležnih institucija da bi se osjećala bezbednije?
meni je potrebno da oni njemu daju zabranu prilaska i komuniciranja sa mnom. Znači da ne može da me kontaktira, da ne može da mi šalje pretnje, poruke. Ja bih se osjećala puno bolje. Jer koliko god mi želele da ne čitamo takve poruke, ja kažem, ma neću ni da čitam, ne želim da čitam ovo, ali nekako uvek povuče nas da vidimo šta je. Šta je napisano, šta je. Pritom, to su toliki nalozi, toliki broj naloga da ja nekad ni ne znam da je on. Ni ne poznaš o čemu je reč. To bude imena Milica, Stefan, Srđan, Marko. On se potpisuje pod raznim imenima. Pravi nove mail adrese. I na kraju krajeva ja verujem da imaš i jednu dozu odgovornosti zbog i ostalih članova tvoje porodice i da pretpostavljam da na neki način možda i uđeš u te poruke samo da vidiš šta je naredno smišljeno. Što je opet jedna vrsta svakako psihičkog nasilja. Gordana, evo sada je rekla Gorana šta bi njoj bilo potrebno da se osjeća bezbednije. I to jeste prva logična misao, zabrana prilaska. Šta je potrebno da dođe do toga? Evo sad sam htjela reći, pričamo kako je on saznao. Policija ga je pozvala na razgovor, mislim sigurno, pošto je ona prijavila. To je takva procedura. Sljedeći moment da ga je policija pozove na razgovor u nekom svojstvu koje će se kasnije odrediti da li će biti kao svedok, jer tako policija pozove, ili će biti okrivljeni. U ovom situaciji sigurno ga je pozvala u svojstvu okrivljenog, da bi on dao svoj iskaz u policiji i da bi kasnije, pošto sam rekla da se ova vrsta krivičnog postupka vodi po službenoj dužnosti, da bi tužilaštvo preuzelo postupak i vodilo istragu, jer tužilaštvo kod nas vodi istragu. Najvažnije od svega jeste da ona to prijavi. To je stvarno suština, da se vidi da je to zaista jedna ozbiljna aktivnost. Da prijavi svaki dan ako treba. Nema tu neko sramote, stigmatizacije, to je sve nebitno u ovoj situaciji. Bitno je da ona prijavi, da se ozbiljno shvati njena situacija, jer to je suština takvih vrsta, da kažem, ljudi, da ne nazovem sa nekim pogrešnim imenima, jeste da se stvori osjećaj straha kod osobe, ugroženosti, nesigurnosti, psihičke te nejedne torture. Znači, nešto što je nedozvoljeno, što je zabranjeno zakonom, nešto što nikako ne sme upravo da ugrožava neku osobu. Gorana, jel on ima već, jel poznat od ranije policije, ima neki dosije? Jeste, da. Jel to onda dodatno? Nešto iz oblasti nasilja ili eventualno nešto drugo, možda droga ili nešto eventualno? Nije, ne znam, sad nisam tačno upoznata, ali znam da postoji dosije. Da, u svakom slučaju, naravno, uvek je otežavajuća okolnost ako je protiv nekog lica, već ako je suđivano lice ili se toku vodi krivični postupak pa se završi odgovarajućom odlukom. Naravno, mora biti pravosnažno presuđeno, bi se smatralo lice krivim. Ali ovo što je devojka priča, verujte, to je kao da je napisano situacija samog krivičnog dela proganjanja. I znate kako, žene se osjećaju nesigurno, boje se, pogotovo recimo u braku žene, kao što smo sad ovo videli. Vidite, to sad već ulazimo u jedno novo, drugo krivično delo, nasilje u porodici. Znači, fizičko maltretiranje, psihičko, pretnja, prinudna. Žene su bez sredstava za život, sa decom, moraju da trpe, nemaju gde da odu i misle da je kraj sveta. Uvek mora da se krene od te početne stavke, da se prijavi, da se obavesti sve, jer bez toga nema rezultata. I zato stalno, evo to je i Vesna, ja stalno ponavljamo da se mora prijavljivati da bi se prosto, znate kako, kad se određena krivična dela tako često ponavljaju, onda i društvo to shvati kao jednu ozbiljnu pretnju i zaista se preuzmu ozbiljne akcije da se to spreči. Ali u našem društvu postoji stav i evo jedno istraživanje to pokazuje da je nasilje nad ženama privatan problem. Oko 85% ljudi u Srbiji misli da je nasilje nad ženama privatan problem i da mi u to ne treba da se mešamo. To je potpuno pogrešno. To je društveni problem, objektivno. To je ozbiljno. Jer mislim da ponovo ne nabrajam koliko žena u toku godine strada, koliko žena se i prijavljuje nasilje i boravi u sigurnim kućama, koliko razvoda brakova imamo u Srbiji, o tome se isto pričalo. Prema tome, to je veliki, veliki društveni problem. Svi oni koji misle da je to privatni problem, svaka njima čast, mislim da apsolutno nema. Ali to je zbog onoga što je Gorana rekla u jednoj od prvih rečenica. Mislimo da to nama ne može da se desi. I da bismo mi prozreli nekoga drugog koje... Svako misli da njemu ne može da se desi, ništa loše, ali u principu sve loše stvari se dešavaju svakome od nas. I svako može da računa da će ista priča koja je sad pričala Gorana se desiti u vezama koje one imaju. Prema tome, mi suštinski ne poznajemo svoje partnere. Ne onoliko koliko bi trebalo. I onda, naravno, vama kad se neko tako mlad upozna, takođe tako mladog dečka, on se ponaša onako kako se to od njega očekuje, a ne onako kakav je on stvarno.
I u tom očekivanju on bude super i ljubazan i Bog zna kako je vole i Bog zna kako idu zajedno i izlaze i sve to. Plaća verovatno neke račune i tako dalje i ona misli da je on idealan partner. Na belom konju. Tek posle, e da, tek posle nekog vremena on u stvari shvati da je njegovo ponašanje u stvari tipično nasilničko ponašanje, početak onog najgoreg. Yes. Jer vi u svim tim situacijama sve ovo što je ona pričala, da se nastavilo, da ona nije otišla, da nije suštinski pobegla iz te veze, pitanje je šta bi se dalje dešavalo. Mogao bi da je zatvara i zaključava i da eliminiše od društva i da je natera da napusti posao i da se faktički nad njom iživljava. U raznim, kao što je rekla naša devojka Sigurne kuće, i onda kad dođe do tog nekoga, da kažem, kraja, jer ne može više da se trpi, onda dolazi kad ona najavi razvod ili raskid ili bilo šta, dolazi do tog najgoreg, najgore situacije koja je, nažalost, žena u Srbiji po, da ne kažem, zadnjih 10 godina, ali evo samo primjer, prošle godine 27 žena nastradala, ubijeno, od čega 2 devojčice. Znači, mi imamo veliki problem s tom temom. E sad, Gordana je pomenula malo pre da žena mora da prijavi nasilje. Ja to ne mislim. A reći ću zašto. Ne može svaka žena da prijavi nasilje. Ja to isto, ja sam to isto govorila, da žena mora, da mora, da mora. Ne može. Ne postoji uslovi. Teško nam je to da shvatimo, da. Da, ne samo, jer mi Srbiju gledamo, mi gledamo Beograd, pa mislimo svuda je tako. U selima. Ti nemaš varijantu da to prijaviš. U malim mestima, gde se svi znaju, gde su svi, ajde kažemo, oni školski drugi ili radio s nekim, ili su kumovi, ili mu radi tetka u centru, ili već nešto. Nju ne čuje niko. Ona može da prijavi i to nema nikakvog efekta. Njoj se uglavnom kaže, ćuti, šta ti fali, on nije tako loš i tako dalje. A nema nigde. U suštini, u takvim... To je posebna priča. Nema nje gde, nema nje materijalnih mogućnosti. Gde će ona dode sa 2-3 dece? Gde da ode? Ko će njoj prihvatiti sa 2-3 dece? Imamo u vidu da ni roditelji ne prihvataju često svoje čerke. Tako je. I da se velika diskriminacija pravi odnosu na sinovi i na čerke u porodicama u Srbiji. Gde se sin smatra naslednikom i prezimena i slave i svega onoga što pripada porodicu. Čerka je tuđa sreća. Mi znamo svi to. I znamo da se njoj kaže, majka je kaže, vrati se ti, ali bez dece. Ja neću njegovu decu da izašavim. Majci kaže, vrati se bez dece. Pa gdje će ona se vrati? Da, i za takve žene imamo toliki spektar reči kojima ih opisujemo. Ti nju upućuješ na trpljenje. Da. Teli mi to ili ne? Ti roditelji upućuju svoju čerku, proći će. Kad? Neće nikad. Kad će da proći? Trpi dok si živa. Da, ali samo da se nadovežem na Vesinu, što kaže da ne treba se prijaviti. U suštini, znate šta, ako se ne prijavi, neće se saznati, neće se preduzeti. Da, to je sve tačno. Ja nekako, evo sad i kroz ovaj Goranin primjer, nemam osjećaj da i kad se prijavi se osjećamo. Ali vidite, prijavila je, pa ste vi pozvali emisiju, pa smo došli mi kao stručnjaci. Znači, to nije mala stvar, to je sad tema koja je krenula. Znači, kreće u eta, što kažu, sa svih strana. Da bih ja volila da Gorana sada može da proveri svoj telefon, da vidimo u prethodnih nekoliko minuta da li je šta je stiglo. Izvinite, molim vas. Od kada ste objavili priču, nisam dobila ni jedan poziv, ni poruku. Evo, vidite što je. Samo da kažem, ja sam možda jedna od retkih koja je nekom pukom srećom došla ovde danas da priča u ime svih žena. Ja bih volila da ljudi shvate. Ja sam pročitala svakakve komentare ispod da sam ja to tražila, da je on meni plaćao. Znači, samo da kažem da je jako teško. Žena prolazi Golgotu i onog momenta kad prijavi i kad ode u etar. I to je isto teško za nas. Ali moja sreća u nesreći je da ja sam stvarno bila od prvog dana financijski stabilna. Ja radim od 18. godine. Znači, nisam neko ko je sa njim stupio zbog financijske sigurnosti u vezu. Sve je bilo iskreno sa moje strane. Tako da... I ono što je opet tvoja drugačija priča je očito da imaš podršku porodice. Jeste. To je vrlo važno. Jeste. O čemu pričaš? A možete da zamislite kako se osjećaju moji otac i majka dok to sve čitaju sada, jer oni ne znaju pola stvari. Ja njima ne mogu da pričam jer znam koliko ih to boli. Ne mogu misliti. Moj otac ne spava noću, mislim čak ga i bude i kad zaspi. Što opet je jedan važan apel da nadležne institucije se probude i reaguju. I u ovakvim slučajima dok ne bude prekasno, da preventivno delujemo, evo i kroz ovakve razgovore. I kroz ovakve, vrlo važno. Hvala vam najlepše što ste bile gošće redakcije ovoga jutra. Vrlo važna priča i verujem da smo poslali vrlo važne poruke. Hvala.